e odiava ему клип. Kako je ovako random momente, ali nisu propraćeni s editom. Znači ovdje, ovo da je propraćeno s editom, bilo bi okej, okay, ali ovako on edited je baš kao what the fuck moment. Goldenito mi je ukrao auto C63 vs. C43. Ovo može biti interesantan klip. Uporozenje. Vratolomije izvedene u ovom videu su radili obučeni profesionalci u kontrolisanom okruženju. Ne pokušavajte ovo vratolomije bez stručnog nadzora ili odgovarajuće obuke. Jeste, profesionalci u kontrolisanom okruženju. Producenti ovog videa ne prihvataju nikakvu odgovornost za bilo kakve povrede ili štete uzrokovane pokušaje da se rekonstruiše bilo koji od vratolomija viđenih u ovom videu. Gledaoci preuzimaju sve rizike i odgovornosti vezane za vratolomije prikazane u ovom videu. Dobili smo sve trebajući autorizacije za ove vratolomije u klipu. Važi, važi. Važi, važi, vratolomci naši. Ajde, vidimo. Ljudi, danas smo došli u Novom Sadu. Godi, je to profesionalni vratolomac. Da. Ljudi, danas smo došli u Novom Sadu i došao sam danas da vidimo tačno koje su razlike među C63 i C43. I za to sam zvao jednog mog drugara koji se zove ovako. To je Goldi. Treba bi sad da stiže za koji sekund, ali nije još stigo. Ovako ćemo lakše, brže ovako. Jebote, stvorio lik Goldenita. Što mislite će da radi ako ja puknem prstima? Ovo sad je stigo, nekako, magija, crna magija, vidite Goldenita. Ne, to je Benji, evo. Vidi ga, vidi ga. Pogledaj ovo, šta je, ovo smo mi blizanci, ne mogu da prođem. Udario sam auto. Kako je, brate, šta se radi? Evo, radno, brate, snimamo klip. Konačno, konačno, kako su prelepi, brate. Brate, najjači, nema bolja kola od ovog. Iskreno, brate. Je najbolje auto. Najbolje auto na svetu. A ja kad stavim glasanje na Instagramu, bude više za BMW glasanje. A kako BMW, brate. Ja ću sad javno da izjavim ovo. Možete meni da dovedete koji god BMW može u Turku, šta god. Znate ko će da pobedi, svakako. I slobodno. Iskreno, slobodno. Pa, ja isto volim Mercedesa, ali ne znam, da ti dovedemo M8 Competition sa Stage 2 na njemu, teško da bi ga dobio, brate, ovaj Mercedes, iskreno, baš, ne teško, nego nema šanse ga dobije. Ništa, sad, pošto je on došao vamo, mi ćemo lepo da vidimo koje su glavne razlike među naša kola, da vidimo ili vredi možda više da se uzme C43 ili C63. Nikad se ne zna, moguće da on možda je slabiji, ali je bolji, udobniji i takve stvari. I možda i brži. Naprimjer, on ima 4 matik, on je dosta brži od mene, pogotovo na startu. A posle kad se gleda od 100 na 200 i takve stvari, ja pobeđujem. Ovo to je 4-0, znaš. Pa, 4-0. Alo, si kad čuo za Car Vertical? Juš što iskočio s reklamom random. Do jaja. Alo? Sad osnovna, što se tiš pičkuma, sad osnovna. Osnova. Sad osnovno, što se tiče osnovno motora. Njegov motor, kao što vidite, nije nikad bio čišan. Njegov motor... Ljudi, jel smije to da se pere? Ali sad bez zajebancije, vi znate 100%. Jel smijem ja, druž, da odem na ono samouslužnu perionicu, da otvorim buraz ovako, podignem haubu i da prskam po ovom ovdje? Ili to ne smije se radi? Moram se krpom, a? Da, nemojte me trolati, ljudi, da ne sjebem auto. Da, ja to nikad nisam radio ni na jednom autu. Al bez zajebanci. Ako je benzinac, samo usis pokriješ. Šta je usis, druže? Benzinac je. Ne, biga, zašto je... Ma neće, što bi ja to čistio? Koga boli kurac? Ja streamam, radim, nekad jedem burgere i onda ne stignem to. Nekad jedem burgere. Pa da radim. Žalim se, šalim se, šalim. Ma smiješ, ubaci ga u bazen bagerom. Te je bilo ništa pravi. Da ja. Lijek išu na pesu. Pa, generalno, posljednji put kad je rađen mali servis, tada je otvarano, ja nikada nisam otvoren, nema potrebe. Potrebe, da. Zato što ja imam, ja sam ona vrsta vozača koja vidi na displeju, ako nešto ne valja, ja ću to da popravim. Mislim, ima smisla, brate. Što najgore to... Jebot, što se tiče motora, kad gledate ovako, kad ima prašine na motoru, to znači da je motor u suštini nov. Bukvalno da nema kvara, da nema problema. Pošto ako vidite da je čist motor, to znači da je bilo nešto rađeno na njemu. Bato, zašto je onda tvoj ovako čist? Čekaj, ne vidi se od mene. Ja čistiji motor nisam vidio u životu.
da ima farve neke, sigurno. Znači ovaj motor... Znači ona moja A klasa nova iz salona je bila prljavija od ovog. Sigurno nije ništa ima. Dakle, Benji je imao kvarove. Sve čisto. Šta sam ja sve imao na mom autu, brate? Nemoj da biti. Ovo je V6 motor 3.0 biturbo. Ima... Ljudi, od 1 do 10, da li, kako biste ocenili Goldenitovu frizuru? Iskreno, po meni bolje mu stoji ova frizura nego ono što je pre imao na glavi. Panjković mu je spasio život, bukvalno. 367, čini 300 bolje dalje, a brate i Mercedes. Znači, da ne bi god. Ima još 4 mata. Što se tiče haubi, kad gledaš haubi samo haubu, ima ogromna razlika među moja i njegov. 367, moj je bio 375. Kad gledate ovamo, moja hauba ima shark dents na njemu, tako se zove. Šta ima? A on ni nema. Mislim, ono ima običnu C klasu. A da, moja isto ima ovaj shark dents. Haubu, to je normalno. Isto za grill, ima diamond grill. Ja imam isto diamond grill, a bez diamonda. Mislim, ja sam bio više u fazonu da uzmem Pan America grill, kao što sve nove modele imaju i on bi isto. I lepši, oni radijatori kao. Njemu bi super leglo, isto kao što se vidi druga razlika neka. On nema ovdje beli lip koji dođe fabrički na Mercedes-e AMG-ove. Ne znam što nema to, će oni lik kupio. Kako fabrik, bi moj došao fabrički sa crnim tim. A dobro, ovo su stari modeli, tako da. To tako i tako ispod. Da gledamo sad. Uuu, ne seri, lik ima ovdje karbonske pokrice, jesu pravi karbonske ili nisu? For real? For real? Ovi su for real karbonske, ovi su for real karbonske pokrice za retrovizor. Ima original AMG FL-ne, nisu original, ali jesu. Ima Marcelo sranje, iskrivilo mi se, svaka felna mi se iskrivila zbog sve jebene rupe u Beogradu. Ljudi, znate što je interesantno, kod mene u Novom Sadu, zato je Novi Sad najjači grad, bolji su putevi. Ja sam bio prvi par dana, on je ono, sportsko vešanje malo, razumije. Znaš što je fora, Novi Sad je previše ravan buraz, nemate brdovite nikakve delove buraz. Beograd ti je sve ono brdo, razumeš? I ti si te malo uzbrdo, malo nizbrdo, rupa na svakom ćošku, a ovdje buraz ako ne znam, sve ti neko ravnica i laganica. Peš, osjeti se svaka rupa. I mnogo su široki oni putevi, brate, i bolje su održavani nego ovdje. Za tvoj da ne pričam, verovatno još gore. Znate, moj M što je spušten, M što amortizer neki ne radi. Ovdje ima fabrički pojase, bucket seats ima, nisu full bucket, nego polu bucket koji ima i alkantaru i kožu. Ima red stičin, crveni stičin na sedištu, to je dodatna opcija, plus još polu alkantara i polukožni volan. Kako će moj volan da izgleda, ljudi? Ali vi niste svesni kako će moj volan da izgleda, ja jedva čekam da mi stigne. Znači, ako sam ga poslao prekjuče, za nekih 5-6 dana treba da mi stigne volan. Kako će to da izgleda, ali neću ništa da vam pokazujem dok ne izbacim klip. Jer čekam da uradim i foliju, da stavim ove karbon delove koji su mi stigli, treba još neki deo isto da mi stigne i kako se zove, i onda ću da snimim klip da izbacim, da vidite auto kako će da izgleda, znači boleština. Karbonsku tablu, ima i WC. Unutra mu ništa novo, ne radimo se mu volana, iskreno, znači o tome vam kažem. Radio sam bio pojaseve, samo još volan ću da uradim i to je to, unutra neću ništa više da diram, ali s polja. Sad, što se tiče boleština. Ostatka, on ima manje krešta. Niko nije pitao, morao sam da se iskurčim. Piskove od mene, što se tiče gepeka, možda da otvoriš gepeka? Naravno, samo da nađem gdje je ključ. Ali vidiš, kako je moguće, brate, da ne može da se otvori gepek bez ključa ili na dugme? Znači, buraz, ja i dalje ne mogu da prihvatim. Ja ne mogu prihvatim to druž da on ne može da otvori gepek na ono. Da nema, da ovaj auto nema otvaranje gepeka na mjestu gdje je gepek. Ako me kapirate. Nemoguće je, brate. Znači, jedina opcija da on otvori gepek je preko ključa i ono... preko onog dugmeta na vratima. To mi je baš kao what the fuck moment. Dobro večer, Johnny, nije loš. Što se tiče gepeka... Lekujte stream, ljudi. To može da otvoriš gepeka? Naravno. Viš, on je isto probao da ga klikne, a ne može. What the fuck? Samo da nađem gdje je ključ. A čemu, brate, Mercedes mrtvi? Security! Možeš slobodno unboxing malo, to je sako je bio mom bratu matura, ne znam šta te zanima, koliko ima litara. Ovo je podloga za piliće. Ide novi video, vozi Stevicu na maturu, GG. I tako, svašta. Evo ti, kaciga, kad se budem vozio C63, ja ću ovdje stavim na glavu. Stavi, brate. Stavi. Poprilično gepek je isti, imamo oko 40. A gde se nalazi ovo, brate, u Novom Sadu, gde se ovi kao trkaju i to? Litara za gepek, nisu, 340 litara, nisam sigurno. Nema opreme. I ja nemam. Barem to imamo isto. Što se tiče ovdje, to je fabrički od 43, svaki 43 AMG ima ovaj. Nema ništa skrpova. Mišeluk. Zvuči kao neka pumpa, buraz.
Mišeluk. Pokon na ovom autu, on je stok fabrički nizak, ne znam što rađeno na njemu, jeste vodike malvenje. Ovo je spoiler ovde i karbonski, ali je dodat, nije fabrički od AMG-a. U suštini sve je isto, kompletno isti auto, jedino što je kupe, što je lepši, što je bolji, što meni... Pa ne bih rekao da je lepši, iskreno, meni je lepši ovaj porad. Sviđa, ja bi ti dao sad ključ za ključ da mogu. A znaš zašto ja možda ne bi ključ za ključ? Zato što vidim kako voziš svoj auto naš. Iskreno, ja mislim vidi, ja em što ne znam da driftam, ne znam toliko da divljam i onda ne mogu sebi to da priuštim. Vidi ga svojom kacigom životati. Gledaj ovu glavu, majke ti. Boleština. Da li više veruješ u kripto ili forex? Pa u kripto. Možem. Jer u forexu nikada nisam bio, ne znam ni šta je. A kripto, ono, isto nikad nisam bio, ali znam, ono, kako funkcionišu plaćanja i slanja, i to je to. I onda, možda zato nekad menio ključ za ključ. Možda ako ljudi budu htjeli, ali možda. Sad ćemo lepo da se zamenimo kola, da on proba moje i ja ću njegov da probam. Ajde da probam, a? Ajde. Da probam, ne znam gde mi ključ. Meni je ključ u džepu. Ovi držu ukrali automobil, ne znam gde sam ključe. Ja sam uvek spreman, ja nisam. Kako je ključ? Isti, imamo isti ključ. Znači ljudi, da isprobamo ovaj auto, vrate, ono... Fuj, veh. Mislim, ono, sladak zvuk, i ono... Zgadio se, moj vrat. Ušao u auto i zgadio mu se. On ima problem za senzore, za pritisak. A on ima prednju kameru, vidiš? Ja nemam to. A ovaj auto ima više opcije nego moj. Pa dobro, brate, u suštini, ono... Dobar auto, nema to što. Ljudi, znači kao što vidite, seo sam u C63. Mislim da ovo je jedan od najbržih Mercedesa, realno. Evo, otiše. Pa, brate, i nije. Otiše je brat Benji. Ajde da upalimo, kako se čuje na paljenju? Jebote, on se ovako čuje buraz u komfortu. On proverava ovo ulje, ja ne razumijem šta to uopšte znači. Znači, mi ćemo da stavimo u komfort, isključit ćemo... Ja isto proveram, druže, meni uvek stoji... Ulje i temperatura, brate, ono, da vidim na koliko je, da znam da li mogu da ga gasiram ili da, ono, chillam još uvek, razumeš? I onda kada dođe do 50 stepeni i kada više onako ne plavi, znam ba to da mogu da radim s njim šta hoću. Manual. I onda ide show. I to je to što se tiče retrovizora i svega, zapravo, iako čini mi se da je Benji malo više od mene, tačno mi je sve odgovor, znači ništa neću pomerati. WTF, malo je čurnije, ajde vidimo kakav su. Ćemo od 0 do 100 provoditi. Koliko je tvoj Mercedes? 420. Pa lepo se čuje, brate, iskreno. Ovo je pun gas! Ali nema motorno ukočenje toliko jako. Brate, udoban auto. A? Šta kažeš? Brate... Brate, iskreno. Iskreno. Baš je udoban. Neću da mu akam auto previše. Uskoro udarac. Ali drugačije, brate. Drže bre to sa dve ruke, pun gasa, zadnja vuča, poginut ćeš, razvrš, ti lud. Kako on lagan, jednom rukom kao da je spreman da kad zadrifta i kad krene da mu beže, vrate, će ga vrati. Ali drugačije, brate. Ne smijem se puno zajebavati. Kako čupa asfalt sa zadnje strane. Tačno se osjeća kako čupa asfalt sa zadnje strane. Ja nemam, ja kliknu ljudi pogrešno jer ja imam samo dva prozora. Kako se čuje bolesno. What the fuck? Ljudi, znači mnogo sam noob vozač. Ja ne, ko zna šta ovaj lik radi svojima? To što je 4 mati. Brate, nema tu šta, isti moj auto, samo dosta slabi. Slatki zvuk. Slatki zvuk. A lepo, lepo se čuje, sere, brati, i on malo. Lepo se čuje 43-ka po defaultu, iskreno. On je jebiga, on je njegovu 63-ku malo i pecno, brate, naš, on 100%. Nemoguće, brate, da nakav ima pops and bangs, a da mu nešto nije radio. Menjač mu je u dobrom stanju, znači menjač mu je super, ne pregrava mu se, menjač sam da isto ono, bam, udara, ovako, udara! Brote, super je ovo. Ali! What up?
Slušaj ovo, razvaži da nije radio Pops and Bangs. Brote, super je ovo. Ali! What the fuck, buraz, je ovo pucnjava u klubu, je ovo racija? Je ovo racija? Ali je brutalan auto, jebem ti. Ali... Pa da bre, on ga je čipovao i radio mu Pops and Bangs 100%. Ljudi, slušajte, sve što je dobro na prvo oko, da vam vrat nešto kaže. Najviše sam mu zatanjen, to mi se ne sviđa. Okej. Okay. Okej. Ima onaj sladak Pop and Bang, nema ono, nema tu previše da kažem, brate, za sve to. Dobar auto, u dobrom stanju, super je, bukvalno, osjećaš da je zdrav. Drift! Drift! Evo kako super leži u krivinu, a to je pošto ima 4 matik. Pošto ima... 4 matik? A da, onda ne može ništa. Taj 4 matik, unlucky, ono mukućava, brate, da ulaziš u krivinu i da ne mrdaš iz te krivine. Evo ga, neki njih se trka samo. 4 matik. Ko se trka s tobom? Gde je taj lik? Ne vidim ga. Bye bye, Lamuria. Buras, gledaj ma, ja ne smijem švajcarske tablice da vozim. Možda sam se najviše usro ikada. Kao prvo. Ali, vi ste vrtoglavi profesionalci, tako da lagano. O, znači, loša stvar. No hate, ali. Znači, 200.000 auto prešao. Moj auto... Ujeboti. 80.000 prešao. Druga stvar, Benji, znači rekao sam dobre stvari, sviđa mi se, buraz, jede asfalt. Osjećam tačno sa zadnje strane kako mi gume, razumeš, kod me... Kod vratolovci, da, vratolovci, svi. Moguće ovo? Moguće, tako može i tvoje da se čuje, Goldenit, uradiš Pops and Bangs za 150 eura. Bukvalno. Ne moraš čak ni stage da mu radiš, samo Pops and Bangs i to je to. Ako ima već oni sportski egzost. Znači, ovo je brutalno. Kako lep zvuk, neki slatki, sladak zvuk, kao neki V10, kao neki slatki V10, mali V10. Tako zvuči kao neki mali V10. Brate, mnogo je udoban ovaj auto, jel? I ide turbo u kantu. Pa i ne mora da znači, tek nakon dosta kilometara može da se sjebi, iako je loše određen taj Pops and Bangs. Pote! Ali opet, naravno, mislim, da šteti, malo šteti. Baš je i lak je, lagan je. Ali opet osjećaš, nije to ono, nije tu, nije to agresiva. Znaš ono kao, bro, bro! Ovo je baš ono... Poludao, brat, gledaj. Agresiva, znaš ono kao, bro, bro! Ovo je baš ono... Kakav ludak. Evoj! Haha, prošli smo. Saneo malo. Idi bre, zaklip da slupa malo. Koliko je bolestan auto, ja ne verujem šta se dešava. Vidite ljudi, razlog zašto ja lično možda ne bi menjao ključ za ključ, a Benji i ja smo kao zapravo, ne zbog YouTube hype-a, nego smo van kamere pričali o tome da nam odgovaraju različite stvari. Znači, meni kod ovog auta konkretno šta se sviđa. Ljudi, pogledajte prostor iza, znači nazad ima mesto. Ima mesto. Ovdje može da stane 5 ljudi, ako može. Naravno ne ležiš dok voziš. Nikad neću prestati ovo. Pusti ga još. Nikad neću prestati ovo. Pusti ga to do kraja. The Goldie. Brže od ovoga nećemo. Kakav vratolomac. 130! Zadnja vuča, to je nešto što mi se ne sviđa. Ja ne znam da vozim zadnju vuču. Prvi auto mi je, kao što znate, bila A klasa, prednja vuča. Drugi auto mi je firmatik, formatik, kako god želite. I to je, recimo, loša stvar, razumete? Sviđa mi se što je velika auto. Nije loša, firmatik je dobra stvar, iskreno. Brate, bezbedna stvar i ne razmišljaš. Prepoznali smo, vjerovatno. Neću da divljam previše na auto. Ima dobar sladak Pop and Bang, nije to neki auto koji je baš ono zatrkanje za... Ja mislim da moj sladak Pop and Bang. Da ono, hoćeš chilliraš, nećeš da trošiš previše, V6, neki lakši ono zvuk, da ne jebe keve, bukvalno. Ko bre da ne jebe keve, još da viš V6 šta radi 8. jula, kada uradim auspuh. Ja da čekam. Al brate, iskreno isplati se. 8. jul, ljudi, radim auspuh. 9. Ja, jul, meni. Ovo je gore nego puca po BG, evo brate. Iz auta, ako gleda ono, neki državni organ. Ali pod kontrolom, znači, 30 na sat, ali pucaće.
meni, po meni, ja barem tako mislim, brate, iskreno, ima i neko malo ambijentalno svetlo tu, vamo, tamo, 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 malo svuda, panorama što je lepa, ja bi dodao ovde sa strane, dodao neko zvezda. Što najjače, ima veći šiber nego moj auto baš ima neko mali šiber naspram ovog. Ebo, a brate, sviđa mi se, u ovom sedištima ono... Puca iz auta, čuli ste drive-by, reagujte. Tu si i ne mrdaš, šta god da radiš, neće da se pomeraš od ovo sediš. Prate, u ovome mi se baš sviđa ovaj, stvarno mi se sviđa. Lep je, sladak je, nema tu šta. Pa dobro, nešto sam radio. Eto, on drifte. Znači, meni treba veći auto, to sam vam i rekao. Sviđa mi se što prdi brže i svi vi Cars Potter i fanovi, meni je bitan hype. Znači, ja volim da... Voli da auto ima to, naš, da pucka, da ovo, da ono, realno. Znači... Pogledamo kola s polja. Hajde vidimo, znači šta nam se sviđa, šta nam se ne sviđa. Prvo, buraz, šta ti je ovo, razumiješ? Šta znači se... What the fuck? A ne, Benji je samo lik prelud. Halo ti preko rezervoara, kao previše mi srče, pa kao da ne iscuri napolje. Spuštenje? To mi je okej, okay, ali moj recimo nije spušten, ja sam navikao da odem do bankine do kraja, razumete, tako da. Puno je zatamnije, ne znam da li u Srbiji ovo uopšte dozvoljeno. Nije dozvoljeno u Srbiji, ali mislim da je njemu dozvoljeno ako vozi na te, kako se zove, austrijske table. Oni smeju, ja mislim, kao da zatamne. Pišite komentare. Unapred, sviđa mi se, nema tablice, ja ću morati... To je realno, baš gas, brate. Da stavim više prostora, kao što sam rekao, nije kupe. Ti da zatamniš ovako stakla sa strane i da te uhvati policiju, najlaganije ti ono, oduzmu dozvolu na boga, piti koliko. Švajcarske table, da, ne austrijske. Me malo osmorio, nema panoramu, to je do jaja loša, brate. Benji. Ugradi mi neki tamo gore cincilator, ovako burgiju, i onda, brate, da napravimo panoramicu. Ali ima zvezdano. Da, ljudi, imamo zvezdano nebo, da. Viš, ni nema kako se zove prednju tablicu, ne ništa sklonio lik, boli ga kurac. Bombica, super za nekoga ko ne traži baš performanse toliko. Hoće styling, neće styling, ali hoće performanse. Kao da ti bude brzo, ne baš toliko. Lepo se čuje, brate, brz je za obične ljude. Za običnu svakodanašnju vožnju. Šta priča, lik? Spori, u meni je mnogo spori. Ali mislim, razumem ga, vrate, evo ja na primjer kad sednem u mamin Renault nakon mog, znaš, nije mi to ono u fazonu kad stajem u sport, kako lepo ide auto, ovo ono. Ja evo, buraz, juče sam ga nešto malo vozio, išao, i juče ili prekvično, evo setim sam išao do pošte. Brate, nekako mi ono, naš, baš osetim razliku, nije mi to. Tako da razumem i njega, jebi ga, ali opet, ne možeš da kažeš, buraz, ovo je bomba auto, brate, ovaj auto nije običan auto, tako da... I nije spor uopšte, ovo je brz auto, te bra, samo jebi ga, on je navikao na brže. To kao baka sad, brate, da iz BMW M8-ice Competition koji ima 800 konja, fazon sedne u moj auto. Naravno će moj auto da mu bude ono smešan, da će biti u fazonu ovo je sporo, brate. Kakav je, a šta će mi radit s kolima, vidi ga. Snijemati? Jel me znao? Brate, nemam tu šta da kažem. Auto mu je bombonica, super održavan, nema kvarova, nema ništa specijalno. Bukvalno, meni je prezdrav, motor prezdrav, sve zdravo. Bukvalno, jedino on volan zdravo. Da se renovira. Da se renovira. Gore, ovo zvezdano. A to mi neko nije lepo, ne sviđa mi se. Idem još jedan krug. Ajmo još jedan krug. Lajkujte stream, ljudi, lajkujte stream. Pogledaj, Benji je video kad taksira sa autom. Aj, baći vam pogled. Mnogo mi je lepo ovaj C63, brate, ovako od nazad, baš je neko lijep, elegantan auto, pogledaj ga, brate. Lik, ladno probao da drifte s mojim autom. Lud! Vidi ga! Au. Oh my god, he's crazy! Aaaaaaah! Rekao sam ljudima,
vezano za sve što smo ti i ja van kamere pričali, da možda menjamo ključ za ključ, neke stvari koje se meni sviđaju i koje ne, znaš. A da, za C63. Druž, ne bi ja sa njim menio ključ za ključ, nema šanje. Znaš ti šta je on radio ovom autu? On ovaj auto, ako uspe da proda, može samo da proda nekome ko ono ne zna šta lik radi sve sa autom, razumeš? Ti da uđeš na njegov kanal i da prelistaš samo klipove koje snima i šta je sve radio ovom automobilu, brz, ne bi ga kupio, nema tih para, brat. Lik baš nije ono što je delo auto, baš ga je ono isforsirao, jebo mu je kevo. Znate, ja sam sve rekao, sve sam rekao. Sviđa mi se tvoj auto. Meni je udoban. Meni tvoj. Udoban. Velik auto, brate, mogu da vozim, brate, pileće. Ok, moram malo premotamo. Do pronto. Brate, najjači sam za launch control, veruj mi. Na tri sirene. No, ne znam šta je launch control. Ne znaš kako se radi van. Ja držim ljudi dve pedale. Ma to ne postoji. Nemaš. Može, a? Tri. Ja isto mislim da ni moj ne. Četiri, sad. Ode. Ode, četiri strojka, firmatik. Zajemo me. Ugašene su mi se turbine. Nema pusta! Zajebo me! Brži sam na ovom pravu. Evo, 160 idemo. Ugašeni su! Ovo je preko. 130 sve po ograničenju. Evo, 160 idemo, ljudi. Evo, 160 idemo, ljudi. Ugašeni su. A dobro, trolovo je Goldenito, trolovo je. 100%, nemu facu ovdje. Turbine. Ja, bro. Izgleda Benji auto nije jeo pasulja. Kako možda nema snage 4.0 benzina? Što se ugasi turbine. A mi, jel meni to uvek aktivno? Mislim, ne znam. Tebi je konstantno. Ja imam na mapu, imam nešto čudno, uradio sam. To što si ti radio. Da. Znači idemo još jedan krug, ajde. Idemo još jedan. Ajde. Ljudi, kako, what the fuck? Patrole s desne strane, kao što možete da vidite, taman za Benji i mene. Svako po jedna. Baš prvi auto da vidim. Četiri, sad! Okej. Okay. Znači četiri puta četiri na početku dobija i sad će onda me stigne. Zaustavnom. Ne. Ljudi, ovo su profesionalni vratolomci. I ovo smeju oni da rade. Jesu. Da, lepo ustajeno ovdje. Iškamo, da, zato što su tako nekako ljudi minimalistički, jako mi se sviđaju. I bele. Da. Ima bolji start od mene, to je confirmed. C43 je brži od mene na 0 do 100. Dobro, kad imam onakve gume. To jes, jebi ga, tako je. Sad ću lepo da ga bacim. Baci ga. Šta znači lepo ga baci? Kakva vratolomija? Trošnja nikad veća, 26. To što ga je pošlo... Bukvalno, imam osjećaj kao da gledam ono Fast and Furious, Tokyo Drift. Nisam ga ono nikad tako gasirao 2 sata bez prestanka. A mora ljudi da se ispuštuje, zato što... dve mečke prelepe, brat. Znaš. Mislim ljudi da se njemu... Okej, tamo mislim da mu se dosta puta... Realna priča je da mu se vjerovatno dosta puta kvario auto. Da. Jer nijedan auto ne može da izdrži tu torturu kako on njega vozi. Jeste. Znači kako ja vozim, ja, znaš, Sport Plus i on ga sam isprdi i iskuliram se. Ovo, znaš, baš vadim u dušu često. Jeste, pravo je. Mislim da bi ja promijenio način vožnje kad bi počeo da vozim ovaj. To je Goldi. To uvijelo je za klip. Mnogo su lepi Mercedes. I drago mi što Benji baš gotivi mečke. Pa mislim, okej je, šta ja znam. Ništa, ajde, pošto smo sad sve završili, vratimo to? Se tamo i odjavimo klip! Wooo! Ja. Kako je ovako random momente, ali nisu propraćeni s editom. Znači ovdje, ovo da je propraćeno s editom,
Bilo bi okej, okay, ali ovako anedite gdje je baš kao what the fuck moment. Gle ga. Pa mislim, okej je, šta ja znam. Ništa, ajde, pošto smo sad sve završili, vraćamo se tamo i odjavimo. Kao da je ono estetik. Ništa, Akustičan. ljudi, završili smo snimanje. Ja sam probao njegov auto, on je probao moje. Videli ste reakcije, iskreno. Ja ne znam šta mi je rekao. Ja ne znam šta je rekao za moje auto. Ja sam rekao svašta za njegov auto, to znam. I vidjet će samo klip. Ali, iskreno. Da li da menjamo ključ za ključ? Brate, ja sam, Ne. ono, znaš što sam rekao, nema neki čas. Srbijsko, to on nek morio. Gledajte svaki moj klip slobodno. Okej, okay, dobar video, brate. Evo, čak sam i lajkovo. Kako se zove? Dobar klip.